Aktuelna situacija zbog pandemije koronavirusa uticala je da velik broj domaćih turista poseti turistička mesta u Srbiji. Zbog toga je jezero Bruje kod Erdevika postalo veoma posećeno ovoga leta za ljubitelje prirode iz sremskih mesta i okoline, kaže Dane Maksimović iz Laćarka. Iz Laćarka, iz Sremske Mitrovice, iz Šapca i nađemo se. Baš je lepo. Sređeno, ograđeno i za decu ima sve da se, znači da ne brinemo ni o deci ni o ničem. Uživanje, samo eto malo vreme sad ako se ne pogorša, ali snađemo se mi ispod drveta i sve i ispečemo malo roštilja i sve, okupamo se i to je to. Putem internet komunikacije jezero Bruje postalo je poznato i gostima iz drugih mesta u Vojvodini, rekao nam je Petar Budimirov iz Opova kod Pančeva. Došli smo jutro se, sviđa nam se, lepo je. Ovdje smo sa prijateljima i tako, eto, malo roštiljamo i eto, uživamo malo u današnjem danu. Ove godine nema mora, ali eto, naša Srbija je jako lepa. Samo treba malo zaći i pogledati. Fruška gora je jako lepa. Ja sam čuo za Erdevika, za jezero sam video, ima na internetu. Putujemo po Srbiji i onda su obeležili ovaj deo ovdje. Tako, vidjeli smo da ima lepo kupalište. Prilaz lep, ima za decu i tako smo odlučili da dođemo ovdje da vidimo kako je jedan dan i tako. Pored ljubitelja prirode, kupača, pecaroša, protekli vikend iskoristili su i biciklisti Jednote i Šida koji su organizovali kružnu trku oko jezera Bruje kod Erdevika.